21, c'est 3. Ne, Mašu! Jesi nekad probala alkohol? Da, ne. Dobro. Jesam. Šta ti hoćeš? Kad se ti rodila, tad je krenuo ruspaj. Mogu da pušim uvo. Idemo po Mašu, brzo. Idemo da pravimo rusvaj danas, po Mašu, slušam je 24 sata. Realno, bit će top, kad smo već kod rusvaja, svi brzo trk, bit će link u opisu, obavezno, zapravite rusvaj na svim društvenim mrežama. Ajde, čujemo se malo kasnije kad pokupimo Mašu, trk, žurimo. Ko će te trpeti cijelo dan? Ćao ljudi, dobrodošli u novi video, sa vama danas tu, Kimi i Maša. Danas, u ovom videu šta radim? Danas, ljudi, 24 sata, ona je jedva dočekala ovaj video. Si srećan što moraš da me čuvaš ceo dan. Čuvam je ceo dan i moram sve što ona hoće... Reći mi, moraš da kažeš da. Ne, da, moram kažem sa sve da. Si jedva čekala ovo, da. Da, Maša. Da, veruj mi, da, najbolja si na svetu. Jesam ja najbolja dete. Znači, omiljena sam ti. Jesam ti ja omiljena. Najbolje dete na celom svetu. Ti nikad ne bi bila nešto bezobrazna ili majmun ili nešto. Tražila puno. Ja! U životu. Nikad, ti si najbolja. Ovo će biti strašno. Ljudi nas malo gledaju čudno. Hater. Jel da? Hate bitch. E, šta hoćeš? Šta hoćeš ti od mene danas? Ne znam, nešto... Žurkica, neki pati možda. Neka žurkica. Ne zezam se, porasla, znaš, porasla malo, pa sad hoće na žurke. Rano ti je još. Kako si žurkica, ljudi? Ha, pa žurka neka, ono. Kako nisi ona? Idemo na splavove i to. Zamislite, brate, Maša, kao... Brate, zamisli tebe na kao... Jesi ti bio ikad na žurkama? Jes. Skoro sam bio na žurk... Bila je svadba. I kako je bilo? Bila je svadba i bilo je... Napio sam se. Napio. Možda za mene zamisliš pijenog, ja ne pijem nikad, ali sam bio na svadbi i bilo je ono predobro, ozbiljno, hoćeš te... Zamisli tebe, jesi ti nekad napila? Ne. Jesi nekad probala alkohol? Da, ne. Dobro. Jesam. Šta ti hoćeš danas da mi radimo? Razmišlja, ti toliko treba? Sve ću da ti ispoštujem, šta god hoćeš danas. Da kupimo šećernu vunu, da idemo na park, da... Jesi počela. Dobra, aj redom, znači ja redom, da. Samo nemoj, iznervirat ću se ako nešto što zna da me nervira kad traži, bude tražila. Samo ću se u tom slučaju, aha, već se smiješ. A nisam razmažena, da se zna. Šta? Nisam razmažena. Nije razmažena, ja sam rekao da je danas okej. No hate. Ajde, ćao. Kimi! Molim. Ajde, Luna Park! A što smo prošli pored Luna Parka? Nije mi jasno što smo prošli pored Luna Parka, ali evo, prošli smo. Šta hoćeš? Baš je gužba, mislim, vidiš. Prevelika je gužba. Mašo! Ja umam sve zatvorenim usima da pričam. Mašo? Da! Jesi srećna? Jesam. Idemo na zmaja. Kako nisam, ja sam zahvalno dete. Brate, ovo ide brzo, inače, što najem. Brate, ja se plaćam. Zato sam na ovu stranu, ne! Mašo, je li ovo zajebano? Molim te, sam je ovu stranu. Ja se plaćam, ovo ide stvarno brzo, nije baš tako naivno, znate? Ti pisaš ovo! Hajde da vidimo tvoju reakciju kad krenu. Dobro te vidimo. Izbavi mi kamera. Ja se plašim malo. Izubio sam noge. Ovo je pak. Za rusvaj ti je ovo. Kad ne znaš gde si, gde biješ, šta radiš, rusvaj je ono. Rusvaj je pakao, gde ću sad? Evo nas dalje, ovo je rusvaj, meni je ovo sve rusvaj, ovo sad što sam izubio noge,
što sve puca, padaju bombe, ubijaju gromovi, to je za mene Rusva. Koji je najveći Rusva iz tih videa? Najveći Rusva je od kad sam tebe upoznao, to je od tad je sve haos. Kad se ti rodila, tad je krenuo Rusva. Šta još jedno? Ima da ubijemo decu. Pa što? Ne, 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 ne. Dobro, ajde, idemo. A ostaćemo ovde, vidim ja. Ostaćemo ovde, ceo dan. Ajde, Mašo, idi kupi, evo ti. Mašo, ovde, među prvima mora da ne ostaje mi se ovde. Ali moram. Zbog Maše, maltretira me ceo dan. Sad ću da je zakaznu, ima da je lupam ovim autom. Sad ćete da vidite. Jesi spremna? Da, sam imam. Što levom nogom gas? Ruke. Neću. Što? Platio sam. Ima da te izudaram za kaznu zato što me maltretiraš ceo dan, da znaš. Da li nećeš? Sad ću da te udaram. Da li sam u pravu za to da nećeš da me izudaraš? Opasno si previše. Da, da, da. Oh man, oh man, bit će zeznuto. Oh! Gde Maša, gde Maša? Gde Maša? Nemoj brate, molim te, nemoj brate mene, ne! Ne, Mašu! A, Mašu! Mašu! Ne udaraj me stoko! Ne, Mašu! Mašu! Maša me izubija! A. Čuvaj! Brate, svi mene jure, ne nije fair, brate! Svi hoće mene da udare! A. Ja sam YouTube! Svi subscribe na Džumusov YouTube kanal! A, 24 sata govorim da, evo ga moj brat, sad ću ja njega brat. A, dobar je, znao rikvat. Ne, Mašu! Brate, svi me izubijaš, ja ne mogu. A, ne, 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 šalim se, šalio sam se. Gde si pošla? Gde si pošla? Gde si pošla? Ti me štiti. To, brate, gaj moj brat. Moj živi štit! Tako je. O! Mašo će još, otišla je da kupi žetone. Ono, ubije, ubiše me, majke mi. Gledaj ovo, svi udaraju mene. Gledaj koliko ih ima, svi bi u mene, svi u mene. Dobro, zanimljivo je, ne mogu da lažem. I ja sam nekad bio dete. A ja kao sad glumim, znaš. Ovo fair. Evo ja ću, pa ti seci iz videa, može? Nema telefon moj brat. E, može slika ovde, mali. Može, može. Kako je bilo? Lepo. Ja sam crko, majke mi. Beži Mašo, beži, beži, idemo, beži, evo i deci. Beži, gde idemo? Šećerna vuna. Šta? Gde idemo? Šećerna vuna. Pa što me maltretiraš više? Ne može šećerna vuna. Ne može! Dobro, može! Jesi običao da govoriš da? Dobro, ugasit će se ova kamera, proći će ovaj video. Proći će ovaj video. Dobro, dok idemo po šećernu vunu, da. Ja ti bacim nos ovde, daj. Bacim sam ti nos, idi guzni. Idi, donesi svoj nos. Ajde. Ozbiljno, idi, to ja radim s Mihajlom, to je igra. Kad neko nekom baci, neki deo tijela mora ovo da, da ode da uzme, ajde. Ne, imam streč. Idi, evo ti uzme. Pokupi ga. Tako, vrati. E, tako. Ajde, ko se prvi nasmeje, izgubio, može. Gledaj u kameru, dođe ovdje. Znači, ko se prvi nasmeje, izgubio. Tri. Ja bi si se prvi nasmejao. Pa to jeste. Pa to jeste. Evo nas, blizu šećerne vune. Ovo je bio Rusvaj, veliki. Ali imaš ti nešto da dodaš, buljeva? Pa ja bih htjela da te pitam nešto. Ajde, izvoli. Koja je tajna tvog uspeha? Opa, nešto si dobra. Nešto si fina, kao ti misliš da sam uspešan. Pa samo da radiš vredno. Jel, a ti to već radiš, jel tako? Vredna si realno u svom sportu. I da praviš rusvaj. Šalim se, ne znam da će to da svi treba, ali ja sam pravio rusvaj, bio vredan i disciplinovan. I to je. Ja bih rekao da to. Šta je za tebe? Koja je tajna tvog uspeha? Apsolutno nemam tajnu. Nemaš tajnu, ali radiš puno, radiš dva treninga dnevno. Biznis, biznis. Dobar dan.
Ona hoće šećernu vunu. Maltretira me ceo dan za šećer. Onda ću sve boje. Sve boje? Sve. Da ti ne bude mnogo? Ma nije problem. Hvala. Doviđenja. Balava, šta to jedeš? Daj da probam. Teško je jesti, veri mi. Ne. Aj, drži to, drži to. Baš je teško, iskreno. A ništa ne uzmiš. A idem da pojedem, Mašo, nemoj me maltretiraš s ovim više da idem da pojedem nešto kako treba, ko čovek. Možeš da odmah da jedemo? Molim te, reci da idemo da jedemo. Joj, što palačinke, daj nešto da pojedem, molim te. Palačinke se jedu. Ostaću gledan ceo dan. Okej, da, idemo. Da, da, da. Ljudi, našli smo mesto na koje možemo da jedemo i ona i ja. Ona slatko, ja slano. Bar nešto danas, za mene. Šta gledaš? Inače, ovo je dubo. Jeste, to je kada možeš da biraš ti. Znaš šta se radi s tim? Biraš pesmu koju hoćeš. Sad će kodnog da nam donese siću i onda ćeš ti da probaš to, možeš? Može. Šta hoćeš da jedeš? Sad ako kažem nešto skupo, ja opet moram kažem da, jel da? Znači, ne možemo sve sad jelati. Evo ti. Znači, evo ti, uzmeš dinar. Ajde, sad ćeš uzmeš dinar i pustiš pesmu koju hoćeš, možeš da biraš. Ok, ja moram da sad ovdje da... Ne, ne, prvo ubaciš u pare, ne znam gdje. I onda posle možeš da, vidi ovo, listaš ovako. Znam koju ću. Koju? Alicia Keys, Falling. Pokaži mi tu pesmu, gdje je? Alicia Keys, gdje je? Gdje si to pročitala? Zabila sam i sad, ne. Ajde, listaj dok ne nađeš. Evo ga, Alicia Keys, posljednja. Promenila se pesma. A? Tebi je ovo šok. Maš je ovo dobro šok. Promenila pesmu u celom restoranu, svaka čast, za 5 dinara. DJ za 5 dinara, možeš cijel dan da puštaš sa 100 dinara. Dobro, brate, vidim. Dobro, fora, a? Ti ćeš sad reći, ajde biram. Ajde. E, pravi, zim. Maške najnapornije dete na svijetu. Da, znaš? Hoćeš da menjaš pesmu? Ajde, čujemo se malo kasnije kad nam stigne hrana. Ćao. Wow, šta to je? Ajde, ispričaj nam brzo. Koncert Pankrić, Nutella plazma. Šta je ovo? Pankras. Nutella plazma. Pankras. Pancakes. Pankras. I ovo ovdje. Wow. Wow. Imamo pozdrav, ljudi. Gledajte sad vam. Kako sam ja srećan kad jedem. Što nisi pojela ovo, pametnice mala? Smatra sebe inteligentnim. A ti? Ja ne, ja sebe smatram glupim, mnogo glupim. IQ, ono, minus 200. Jel smatraš sebe glupim? Da, pošto je ovaj video, 24 sata govorimo da. Idemo dalje, a šta hoćeš? Deksika. A šta ima u Deksiku? Kopija Zdenke. Ide, znao sam, neku lutku mi je rekla, idemo da vidimo tu lutku. A koji je tvoj guilty pleasure? Evo, vidiš upravo, slatkiš, moram posle slanog, slatko, pa to ti je nezdravo, koliko god. Slatkiša obožavam, tako da, sladoled i čokolada, to mi je guilty pleasure. Ti, jel imaš? Pa, ne baš. Važi, važi. Kupovanje lutki je njoj. Ajde, idemo da vidimo guilty pleasure, Mašin. Ćao, ajde, čujemo spokoj. Šta si rekla sad to? Ajde, reci. Jer je ovaj tamo ženi, onaj lik, 100% sugar daddy. Maša zna da je nekoj ribi neka sponzoruša. Što si to pomisla? Zato što je lik deda i izgleda kao buržuj neki težak. I žena nosi puno guči kao kese i kao mlada i kao lepa. Baš je riba, je onako. Znači, Maša je primetila da je neko nekom sugar daddy, ja ne verujem. Strašno. Gde je, gde je Deksiko? Šta hoćeš ovdje? Sad ćemo da pitamo da li možeš da bušiš uvo. Ajde, pitaj mamu da li možeš da bušiš uvo. Halo. Gde si, Maša?
Evo nas sa Kivijom oko, evo nas u galeriji. Majka? Molim. Jel mogu da pušim uvo? Opet. Aha. Gde ćeš sad da bušiš? Pa ne znam. Pa kako, ne možda bušiš samo hrskavicu, ne znam gde ćeš više da bušiš. Pa eto. Ne znam, buši, brate, baš mi zna. Šalila sam se, bre, šalim se. Prank, prank. Evo, Kimi kaže prank. Prank, prank, prankujeo vas malo. Oće neku nenormalnu lutku, brate, neku ukletu lutku. Ovo dete nije normalno, ona gleda horror filmove. Kupuje uklete lutke, znači stari učin. Da, bilo ovako i ko zabi ovako. Samo kako odvratno izgledaju ovako. Da, brate, Zdenka je najlepša. Strašno. Inače, ljudi, svi obavezno zapratite Rusvaj na svim društvenim mrežama. Biće u opisu ovog videa svi linkovi, tako da obavezno svi trg dole zapratite Rusvaj, obavezno. Ajde, ćemo se malo kasnije da vidim šta ona hoće. Šta hoćeš više? Šta hoćeš? Šta? Šta hoćeš, dete Božije? Ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa, ja sam da ste vi uživali. Nešto ovde, dođi vamo, pomozi mi malo. Wait. Šta si kupila, nešto je kupila, ali ne samo da pokažemo šta. To je bilo to od ovog videa, ja sam da ste vi uživali, ako jeste, lupite Mašu ovako po glavi. I zaprite Džumbus i Rusvaj, thumbnail, za kraj thumbnail, gledajte šta, kako je razgibavajući. Ako niste do sada obavezno zaprite Rusvaj na svim društvenim mrežama, bit će prvi link u opisu i sve, ja. Ćao.